Ovo je još jedna u nizu lepih i dobronamernih akcija Omladine koalicije za Pirot. Kao što znate, mi smo organizovali još dosta neka okupljanja, razne humanitarne akcije. Takođe, pozvao bih sve mlade ljude da podrže koaliciju za Pirot. Ovo je prava ekipa i jedina ekipa u gradu koja može nešto da uradi za Pirot i nadamo se pobedi na lokalnim izborima.